Ivane, prvo, drago mi je što te vidim. Dobar dan, također. I odmah moram pitam kako si. Dobro, evo, oporavljam se, ide oporavak kako treba. Operisan sam preno 3 nedelje, što kažem, sve ide kako treba za sad. Ko te operisao? Doktor Nebojša Mitrović, u Zemunskoj bolnici. Kako je protekla operacija? Sve okej, sve je najbolje vreda. Koliko je već dana, koliko si bio u bolnici? Bio sam 2 dana u bolnici. Samo 2? Da, tako je, 2 dana, 3. dan kući odmah, imao sam bolove, 7-8 dana, ali što kaže, sad je sve okej, poravak ide kako treba, tako da očekujem povratak na teren za jedno mjesec dana. Sa nestrpljenjem te očekujemo, jesi počeo malo da radiš, da ideš u teretanu? Idem u teretanu, radim vežbe za gornji deo tela, jer nije mi još dozvoljeno da, što kažem, radim od struka na dole, ništa. I kažem, očekujem za jedno mjesec dana povratak i na teren i da radim komplet. Drhtali smo danas. Pa jesmo drhtali, ali sva sreća, dali smo taj gol, Denda je postigao taj pogodak i zadržali taj rezultat, evo kažem, 9 utakmica, neporaženi. Kažem, bravo za ove momke, nemam što drugo kažem. Tvoj kolega se proslavio. Pa jeste, kažem, dečko iskoristio i svoju šansu i brani dobro, svi igraju dobro, tako da. 9 utakmicu nije primio gol. Pa jeste, tako. Svaka čast svima, svim momcima. Kad se vidimo u Pirotu? Pa tamo, kad počinju pripreme. Ja, koliko imam vest, to je 20. januara, tako nešto. Da pozdravim Piroćance i Piroćanke. Jeste, normalno sve pozdravite dole, za sve moje drugare puno pozdrava i vidimo se dole na početku pripreme. Važno si dobro. Jeste, hvala. Srećno i sve najbolje. Hvala.